I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Clash Royale. Ja mislim da ste vidjeli moj edit tamo na shortovima. Nadam se da vam se svidao. Pa ako vam se svidao, lajkujte ovaj video. Ako vam se nije svidao, i dalje lajkujte. Stavit ću mjesto ovog đavola malog i onda krećemo da radimo ovaj Royal neki tamo challenge. Znači to si prvo bacio. Barbarian ću odmah da potrošim. Malo sam loše bacio. Ajde, možeš ti to? Njo, ne možeš, džabe. Ja bacio elitne barbarijane. Kad? Pa ništa, gotovo sad. Predajem se. Malo sutra. Imamo 2 svinje. Sad ćemo imati još jednu. Kao što sam mislio. Oh, shit. Idemo ovako. Dobro, ovo naravno da je izbjegao. Sad idemo Electro Wizard. Bacimo ovako. Sad tako. Ovo je bio loš potez. Ne, znao sam da je. Dobro, idemo ovako, idemo tamo. Bravo. Dobre, 4 svinje idu u napad. Sad 2. Sad neće ni jedna. Znači, idemo golden nihta. I idemo sada. Bam. To je to, ljudi. Ovo je najjači spoj na svijetu. A zašto li koristi to? Ne razumijem. Ne, naravno da je bacio to. Kabu. Bam. Ovo mora biti dobar spoj. What? Ljudi, gledajte koliko svinja i svega. Sad brzo da ih sve rešimo. Nisam ni stigao klon da bacim. Evo ga, već sve urađeno kako treba. 3 krune, nije mi on skinuo ni jednu krunu. Dobro, 10 gema. 48 gema, to mislim da je dobro. Mislim, kad su u pitanju gemovi, naravno da je dobro. 26 coinsa, 3 gema, 7 wild cardi, Fire Spirit, Arrows i Minions. Dobro. Ne želim na trofeje da radim jer rizikujem. Teško mi je malo na trofeje pa mi je nekako lakše ovako. Dobro, ali sad mi se možda usrećilo, a sad... Koliko je maksimum pobjeda? 37. Lik se baš dobro proslavio. Inače, ljudi, možda ćemo Brawl Stars da snimamo ako dođemo na onom videu na 10 pregleda, a trenutno sad ima 9. Tako da možemo nekako da napravimo izuzetak za preglede. Ajde, Sparky!
Dobar. Ne. Taman je išlo dobro. Nisam ni vidio ovog Gianta. Sunce ti kalajsano. Ne, sad će sve to da uništi. Evo ti elitni. Ne, gotovo. Kako se setiš to da baciš? Glupu princezu. Archer Queen. Ko ti je to glupost? Pa i sad. Sad ću da je uništim. Bum! Madame Queen! Ajde, izade. Danas ne pipne Giant. Dobre. Klon. Ko da sam znao da će to da baci. Ne mogu ništa da iskoristim za odbranu. Ali sad mogu da krenem eto u napad. I mogu sam i to da očekujem. Sada ćemo ovako. Bravo! Mother bitch! Bravo, bre! Samo ti, šuri, prase. Bravo, baka prase ide, ajde! Ovo će biti mali rizik. Dobro. Znao sam. Znači, mogu sam da pretpostavim. Da će tako i da bude. Dobro, barem idu svinju u napad. Idemo. Ajde jednom. Dobre, nisi jednom. Nego 2 puta. Ovdje idemo ove. Ovo je tu. Barberijane da stavimo. Idemo klon. Nema svrhe. Nema svrhe. Ništa. Ljudi, uđite u klan Mega Srbiji. Ostalo je još jedno mesto. Ne znam da ćete stići. Znači, tu su vam glavni. Ja, Pajtos Denić. Tu vam glavni Srbija. Onda Laki. Onda ovi Simply Deda. Meda. Viktor Namikaze. Tvoja mama. Lopin. Matea. Hatari. Daki. Mxke. Big Faker. Gold Cobra. Rista. Pajtos S. Optimus Prime. Free Noob i Ivans. Tako da, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Zašto odmah pričam to? Ljudi, zapratite se na Pajtos kanal. Molim vas, zato što to će i meni pomoći, a pomoći i njima. A do tada, veliki pozdrav.